Ćao ljudi, dobrodošli u Total Bajkov vlog. Ja sam Nikola i danas ćemo vam pokazati retrovizore za naša bicikla. Krenut ćemo prvo od ovog najsimpatičnijeg ogledala, tačnije retrovizora za bicikl. To je malo ogledalo za dečiji bajs. Montira se ovim šafićem na volan bicikla. Kod nas je na sajtu pod šifrom 185054, košta 129 dinara, što je sjajno, ima i ovo mači oko nazad, koje može u nekim, da kažem, povečernjim satima da služi kao pomoć. I super stvar je što može da se krivi na 100 načina, što će deci naročito biti zanimljivo. Naravno, treba ih opomenuti da se ne ogledaju previše dok voze. Sljedeće koje ćemo prikazati su ova dva retrovizora koja dolaze u paru. Znači, mogu se montiraju sa obe strane volana. To je, pogotovo penzioneri obožavaju da imaju pregled kao u automobilu ako više nisu kadri da voze motorna vozila. Isto tako se lako montira na volan pomoću ovih šrafića ovde. Imaju takođe mači oči sa zadnje strane. Kod nas na sajtu se nalaze pod šifrom 185056, koštaju 669 dinara i velika su pomoć na putu. I poslednje koje imamo je vratno najozbiljnije, ovo Boninov retrovizor za bicikl. Takođe se montira na korman, dobijemo alat sa kojim sve to radimo. Ima ovaj zglob u laktu, tako da kažemo, da možemo podešavamo ugao pod kojim želimo da vidimo iza nas. Može se montira da li sa leve, da li sa desne strane, potpuno je sve jedno. Može čak i da se preklopi ako ne želimo da nas neko udari sa strane dok smo parkirani ili bilo šta slično. Za unutrašnji prečnik volana od Fi 17,4 do 18,4 mm, tako da proverite prečnik volana pre nego što poručite ovo gledalo da bi bili sigurni da to paše kako treba. Ono je 115 puta 75, tako da daje jako dobar ocija i nije previše svetlo. Ajde kažemo, ima kao neki matirani sloj da ako imamo farove automobila iza nas da nam ne bije jako u oči, nego ih onako malo ublaži. Jako je lagano. Možete ga naći kod nas na sajtu pod šifrom 185060, košta 899 dinara. Kad ga poručite za 3 dana je kod vas i u suštini to bi bilo to što se tiče retrovizora, da kažemo da su ona u suštini prvo pomoć na putu, a ne za popravljanje šminke i gledanje kako izgledamo pred sastanke itd. Vidimo se sledeće nedelje. Ćao!